Nalazimo se u semenom naselju Ritopek. Ovde je veliko zračenje od dalekovoda visokonaponske električne energije. Ovde smo s jednim stanarom koji je pokušao sudskim putem da rešava stvari, pa će nam on sad objasniti šta je sve uradio i kako je uradio. Uradio sam to da sam predao na sud. Upravni spor su vodio s njima i taj upravni spor je rešeno tako da je dalekovod trebalo da je izmjeste ili premjeste kako hoće, ali onim do dan danas ništa nije napravljeno. Dalje se vode na sudu. Koliko je prošlo vremena od roka, dobili ste praktično izvršno rešenje, je li tako? 2019. godine upravni spor je dobijen, a poslije 2019. predato je na viši sud zahtjev za nadoknadu štete. Da. Znači postupak je u toku, tako? Da. Postupak je u toku. Znači, sačekat ćemo onda rešenje da vidimo šta će da kaže viši sud, da će da potvrdi presudu o izvršenju ili će da donese neku drugu presudu. Vaš advokat insistira tako da se to tako sačeka i onda prema onom što bude izvršni sud odlučio. Tako će biti, to će biti zakon. Mjerodavno. Znači ono što bude sud odlučio, čekamo znači, da se žalba usvoji, u stvari žalba je usvojena, čekamo rešenje izvršnog suda, a posle toga vidjet ćemo da li će daleko odi da budu izmešteni ili će biti neki dogovor u ime i prezime građana koji žive na ovom potezu. Tako je. Hvala lepo.